Nenad Aleksić Ša je tokom emisije Pretres nedelje otvorio dušu i priznao sve o razvodu sa Vanjom Ignjatević Aleksić. On se slomio i pred kamerama prvi put pričao o gubitku bebe. Miljana Kulić je ustala da prokomentariše ovu temu, a onda je ušla u verbalni okršaj sa reperom. Zvao sam te bre na svadbu, smeće jedno, otišla si na more, govno jedno, vikao je Ša. Naravno da sam otišla na more, zaboravila sam na svadbu, izvinila sam ti se već jednom, rekla je Miljana. To govori o tebi, nemaš prava ništa da mi kažeš, odbrusio je Ša. Imam pravo da pričam šta ja hoću, branila se Miljana. Ako si dobila tu privilegiju kao njegov prijatelj na taj dan da budeš tamo, ne treba da pričaš ovako, rekao je Nikola Lakić. On mene izbegava otkako je došao, rekla je Miljana. Da li te izbegava ili izbegavam 90% kuće, pitao je reper. Razlika između Miljane i Matore je što Matora nikada neće izneti neke stvari, rekao je Lakić. Matora će da priča kako jeste, a Miljana će da bode u živu ranu, vikao je Ša. Ja nisam bila tu kada je pričao, ali samo sam rekla da svako ima pravo da iznese svoje mišljenje. Izvinjavam se ako sam preosjetljivog dotakla, rekla je Miljana. Ti si obolela od realitija, nemaš priču, kačiš se na onu koju nema veze sa realitijima. Vaćariš se po kući, rekao je Ša. Tvoj najbolji izbor je bila Tara. Ne znam priču, samo sam čula da je rekao da hoće da ide, a tek je došao. Ja ću sada svaku temu da komentarišem. Ono što sam mu ja oprostila, nikome nisam. Napolju smo igrali mečeve i htela sam da ga podignem, rekla je Miljana. Iznenadila sam se kada sam čula da se razvodi i rekla Matoroj da nema sreće u realitiju, dodala je Miljana. Zašto imaš potrebu da se sladiš tuđom mukom, pitao je Ša. Trčim danima za njim, ali neće da priča, rekla je Miljana. Videla sam vam tangice kada ste se sagnuli, dodala je Miljana Kačavinda. To sam Miljana, ja samo zbog vas uradila, rekla je kuma. Miljana, ti sada lanciraš njega, a vidiš iskrenu emociju, rekla je Teodora Balzak. Ja znam takve ljude i ti imaš neopisivu bol i nesrećna si, rekao je Ša. Zašto bih bila? Imam divno dete, porodicu, roditelji su mi ozdravili, rekla je Miljana. Samo da ti kažem, čuburac, da li hoćeš da se igramo realitija? Zvanično ti obećavam da će ti boravak ovdje činiti zanimljivim. Bebica je bebica za mene, ne znaš gdje si došao, rekao je Ša. Sada pokazuješ nešto drugo, malo prije si emotivan u svom problemu, rekao je čuburac. A onda se Ša zaletio na njega. Šaki, nemoj, nemoj, dođi Ša, zaustavljala ga je Ivana Šopić. Jo te ružno čoravi, nemoj da si ušao u kuću, vikao je Ša. Iskulirat će se Ša, idi zapali cigaretu, čuburac neka prošita, smirivala je situaciju voditeljka.